svima, danas pravimo kokos torticu. Za današnji recept nam je potrebno nekih 5-6 kašika rendanog kokosa, malo vanilinog šećera, nekih 50 grama borovnica, vi možete koristiti koje god želite voće, 3 jajeta, malo mlevenih oraha, nekih 100 grama čokolade i ovo je jedna kantica kokosovog krema, otprilike oko 400 ml. Prvo što ćemo uraditi to je da odvojimo belance i žumance. Žumance nam treba za krem, a belance za koru. Belance ćemo umutiti sa jednom kašikom ili jednom kesicom vanilinog šećera, a kasnije, evo ja ću dodati jednu i pol, a kasnije ćemo dodati 3 kašike mlevenog oraha i 3 kašike rendanog kokosa. Ja sam malo ovo žumance razmutila, nema potrebe da se muti do kraja, nego eto, jednostavnije je kad je potpuno razbijeno. Odmah ćemo dodati i ovaj kokosov krem. U suštini ne morate svih 400 grama, ali ja volim kada ima puno krema. I sada ćemo ovako polako mešati dok se sve lepo ne izjednači i primetit ćete dok mešate kako se krem zgušnjava. I evo naš fil se ohladio. Ono što sam htjela da kažem, vi ne morate praviti ovo sa kokosovim kremom, možete praviti i sa pavlakom za kuvanje ili sa nekim čokoladnim pudingom. Ukoliko se desi da krem ne može da se stegne, slobodno dodajte malo ili kakao ili neki kastet, šta god. Važno je da krem bude ovako gust. I nakon 15 minuta i kora je gotova. Evo pokazat ću vam kako izgleda s ove strane. Odlično je, mekana je. Ja ću okrenuti ovako. Ovo je znači zadnja strana. I fil stavljamo na koru. Ovo sad možete praviti, na primjer, i dve kore, pa onda da stavljate fil između pa koru. Ali kao što sam već jednom rekla, ja obožavam kada ima puno krema, a manje kore, pošto nisam neki ljubitelj belanceta. Tako da, sad ćemo
staviti sav ovaj krem preko. I na kraju stavit ćemo samo ovako borovnice radi dekoracije, ali također i svežine. Inače, moram da naglasim, ovo je moja izmišljena torta. Ovdje ne postoji recept ove torte. Podsjeća me na jedan kolačić koji sam jela dok sam studirala. Kogod je bio u domu, znaće o kom kolačiću sa kokosom pričam, sa čokoladnim kremom. I ovo je neka moja improvizacija, naravno bez borovnica. Nadam se da vam se dopao ovaj recept. Probajte i vi, pa mi pišite komentare. A ja idem da ohladim ovu tortu pa da jedem. Prijatno!